pusta da lete avioni puni otrova i puni pepela i da zagađuju naše građane i naše njive. Jel vi znate da crna smreka potpuno nestaje iz Srbije? Evo vam mesto Ralja, nedaleko od Beograda. Ajde nađite jednu da nije zatrovana. Zašto vam ne pogledate? Imate ovde u šumama. Jel vi znate šta se dešava sa našim šumama? Pa naše šume nestaju. Pa se iko pita zašto? Zašto nestaju šume u Srbiji? Zašto određena vrsta drveta potpuno nestaje? Pa nestaje zbog ovoga trovanja.